asfaltira se ovaj kraj Mangulik prema Velikoj Krsni, asfaltira se nov asfalt prema hramu Svete Trojice u Selevcu, u dužini od 500 metara. Taj put nije rađen poslednjih 35 godina. Svi su obećavali dana, sutra, preksutra, pre dva, tri meseca predsednik nas je posetio Nikola Vučen. Imali smo sastanak u Selevcu i on je obećao da 9. marta treba počne da se radi ovaj put. Ali zbog korone virusa odložili smo radove i pre 4-5 dana predsednik je nas je pozvao i rekao, znači, za današnji dan, danas je petak, počinjemo radovi sa presvlačenjem novog asfalta na ovom delu, na ovom teritoriji, na ovoj teritoriji sela. Izvođaš radova PZB Požarevac? Da, PZB Požarevac. Kažite nam uvijek da je ovo i priprema za neko dešavanje? Da, da, da. Za crkvu? Da, da, za crkvu, zato što 7. juna je slava Svete Trojice crkve, dolazi nam vladika u posetu i tom prilikom pozivam sve naše meštane vernike da obeležimo tu našu slavu Svete Trojice u crkvi u Selevcu. Ja sam Nemenkić Miroslav iz Selevca. Kažite nam... Takozvani porculan. Svako ima nadimak u selu. Ovde vas znaju kao porculan? Kao porculan. Kažite... Jer ima nas 3-4 Miroslava. Ovako svi znaju ko je porculan? Baš tako. Kažite nam, evo asfaltira se ova ulica, baš gde vi živite. Kako je nekada bilo? Pa nije moglo da se prođe. To je bilo propast. Skoro, ja sam imao kola, dobro, sad sam, ne vidim, sad i ne vozim, već ne možeš da dođeš do glavnog puta da ti nešto ne fali. Tolike su bile rupe. Kako ste vi dolazili, je li jedva? Jedva, jedva. Evo, sada je urađen asfalt, kako će sada biti? Svaka čast, zahvaljujući našem predsedniku, Vučiću, ja mislim da takvog predsednika do sada nismo imali.